Snežana i 7 patuljaka. Snežana je živjela sa ocem i maćehom. Ohola i okrutna maćeha je imala čarobno ogledalce koje je uvek govorilo istinu. Reci mi istinu, ogledalce moje, pitala je maćeha. Najlepša žena na svetu ko je? Najlepša na svetu Snežana je, mnogo lepša je od tebe, odgovorilo je ogledalce. Maćeha se na to silno naljutila i naredila jednom slugi da Snežanu odvede i ostavi u šumi. Ne plači, Snežana, rekao joj je jedan zečić. Odvešću te do kućice patuljaka. 7 patuljaka imalo je vrlo lepu kućicu. Snežana je u njoj odmah zaspala, a kada su se patuljci vratili s posla, veoma su se iznenadili. U našoj kući je jedna devojčica, povikao je najmanji među patuljcima. Kada se Snežana probudila, ispričala je patuljcima šta joj se dogodilo. Mi ćemo te čuvati, Snežana, rekao je najdeblji patuljak. Maćeha te ovdje neće pronaći. Maćeha je mislila da je Snežana nastradala u šumi i ponovo je pitala ogledalce koja je žena najlepša na svetu. Najlepša na svetu je Snežana, odgovorilo je ogledalce. Ona sada živi sa patuljcima u šumi. Mnogo je lepša od tebe. Maćeha, prerušena u prodavačicu, otišla je do kuće 7 patuljaka i zamolila Snežanu da joj da čašu vode. Baš si dobra, lepa devojčice, rekla je lažna prodavačica. U znak zahvalnosti poklanjam ti ovu jabuku. Kada je Snežana zagrizla jabuku, koja je bila otrovna, istog je trena pala na zemlju. Ho, smejala se maćeha, bežeći koliko je noge nose. Nema više Snežane i sada sam ja najlepša na svetu. Očiju punih suza, zečić je otrčao da obavesti patuljke. Snežana je umrla. Patuljci su odneli Snežanu na jedan šumski proplanak i prekrili je cveće. Jadnica, rekao je princ koji je tuda prolazio. Pa li je umrla? Reci mi istinu, ogledalce moje, pitala je ponovo maćeha. Da li sam sada najlepša? Nisi, odgovorilo je ogledalce. Jedan princ je izvadio komad jabuke koji je Snežani zastao u grlu i tako joj spasao život. Princ je odveo Snežanu kući i zaprosio je od njenog oca. Živela Snežana, živeo princ, uzvikivali su patuljci.